On koji nam daje mir i odgovornost, koji se ne kaje, naša snaga i prevashodnost, naš spas, glas do Evrope sveta, neka čuje cela planeta. Vučić Aleksandar. Vaši igrači odlično su otvorili utakmicu, mnogo šansi u prvom poluvremenu koje su krunisali tim pogotkom, a onda u drugom delu igre Crvena zvezda ipak dominantnija. Pa naravno dominantnija Crvena zvezda u drugom poluvremenu, videli ste sami. Mogla dođe Manchester, bila bi dominantnija. Ja im čestam na pobedi, prvo poluvreme smo odigrali stvarno fenomenalnu utakmicu, dali lep go, imali smo još 2-3 100% šanse, to je s polu kontre smo trebali možda da završimo sa golom. Drugo poluvreme, jedna sporna situacija ode na mom igraču, posle penala za Crvenu zvezdu, pre toga neki faul i tako neke stvari, ali dobro, čestitam ja, šta, ja tu mogu, ja tu ne mogu ništa. Fudbaleri Crvene zvezde postali su četvrtfinalisti Kupa Srbije. Crveno-beli su bili bolji. Lopta ka Boaćiju, ide sada Boaći. Boaći ostao je na zemlji i bit će penal. Biće penal, Boaći na zemlji, igrači Vojvodine okružili su Srđana Obradovića koji ne želi da razgovara sa njima. A vidjet ćemo se na ponovljenom snimku. Boaći je došao do lopte, da li ga je zakačio ovde, vidimo još jednom taj trenutak. Možda će nam neki drugi ugao reći da li je bilo kontakta. Ovaj ugao čini mi se da najviše govori u prilog Ričmonda Boaćija. Start je bio Vukasovića. Jebite im nanu.